Pa da vam kažem, što se tiče tog odnosa, neki, ja bih rekao, zamrznut. Ranije je bio dosta dobar odnos sa Albancima iz Donjeg Suvog Dola, za razliku od Guševca, recimo. Međutim, to posle rata se prilično zamrzlo. Ne mogu da kažem da je na nekom stalnom svađanju ili ne znam šta, ali povremeno se dešavaju takve situacije da prosto ne može da relaksira taj odnos između nas i njih. A šta očekujete? Da li mislite da će policija povećati bezbednost i da li će njihovo prisustvo vama nešto značiti, s obzirom da znamo da srpski policajci su napustili institucije? Pa ja ću vam reći sad nešto što je možda i novo. Ovde ja znam bar za jedno dve krađe koje uopšte nisu prijavljene policiji. Zašto? Zato što se toj policiji uopšte ne veruje. I ljudi ne žele da ulaze u nešto što prosto posle i njima pogoršava situaciju. Znači, nekog poverenja nema već od, pogotovo i pre napuštanja naših policajaca, mislim, policajaca srpske nacionalnosti, na ovom delu, znači, ovaj Suvi Doj pripadao severnoj stanici policije. Međutim, odlukom ovog ministra koji sad, znači, Svećlje, njegovom odlukom ovde se, znači, prenosi ovlašćenje na južnu stanicu policije, na što smo mi reagovali, jer nas niko nije pitao, za razliku od Albanaca, kako Sveća kaže, on je pitao njih, dogovarao se i zato je uradio tu promenu koju je uradio. Znači, nema nekog poverenja u policiji, da budemo potpuno iskreni. Šta očekujete u budućnosti? Će se smiriti ova situacija? Šta bi trebalo se desiti da se vrati odnos bar na poverenja, da jedni pored drugih živi tako ne možete jedni sa drugima? Pa ja ne znam sad, to je teško odgovoriti na to pitanje, prosto zato što se i odigravaju ti procesi sa dogovori, šta će se dalje dešavati. Mi smo u strahu sigurno šta će se desiti. Naša želja bi bila možda da prosto mi i dalje budemo vezani za Srbiju. A kakva će odluka biti, kakav će biti dogovor, to i dalje je neizvesnost i strah za sve nas. Jer kažem, poverenja nekog u kosovske institucije nema i onda jeste to neki problem za ovaj narod ovde, za ovu možemo slobodno da kažemo enklavu, jer mi živimo u okruženju albanskih sela.